Udruženje Roditelj već nekoliko godina podržava sve inicijative kako vladinog, tako i nevladinog sektora upućene ka prevenciji raka grlića materice i drugih oboljenja čiji je uzročnik humani papiloma virus. Obilazimo gradove u Srbiji da vidimo koje su to još važne i bitne informacije, zato što udruženje nekako vodi ovu kampanju baš da bi približilo roditeljima značaj imunizacije i da dobiju odgovore na sva ona pitanja koja njih muče i koja bi oni trebali da znaju. Danas smo u Šapcu, jako nam je drago što smo ovde i što mislimo da ćemo dobiti u stvari još dodatne informacije kako to teče imunizacija ovde u Šapcu i šta je ono što je svima nama potrebno za neki dalji rad kada je HPV u pitanju. Jedna od najefikasnijih metoda u borbi protiv oboljenja izazvanih humanim papiloma virusom počela je u domovima zdravlja. Vakcinacija HPV vakcinom znači sigurnu zaštitu, naglašavaju stručnjaci. Kampanja Zajedno protiv raka grlića materice HPV ne je podizanje svesti roditelja o ovoj temi kako bi interesovanje za imunizaciju kao najbolji vid prevencije bilo što bolje prihvaćeno. Mi smo tu da pružimo sve informacije da bi rešili nedoumice roditelja po pitanju bezbednosti vakcine, efikasnosti, da li vakcinisati dečake i devojčice, da li je uzrast, taj dečiji rani uzrast baš neophodan da bi se ta vakcina primila ako pričamo o bolesti koja je polno prenosiva. Tako da smo mi uvek tu da porazgovaramo, da rešimo te nedoumice. Naravno, na svakom roditelju je odluka da li će vakcinisati dete ili ne, ali se mi trudimo da sve ono što je nepoznanica i nedoumica roditelja, da mi to otklonimo. Imunizacija protiv HPV-a preporučuje se deci starosti od 9 do 19 godina pre stupanja u seksualne odnose. Procedura je da zainteresovani roditelj potpiše saglasnost da bi se dete vakcinisalo. Mi skupimo te saglasnosti i pozivamo decu za vakcinaciju. Deca do 15 godine primaju dve doze, deca starije od 15 godina primaju tri doze vakcinaciju. U Mačvanskom okrugu do sada je aplikovano 885 doza, oko 673 dece je primilo prvu dozu HPV vakcine, skoro podjednak u obe starosne kategorije, oko 24% dečaka u prvoj kategoriji, 16% dečaka je čak primilo HPV vakcinu. Srbija je po broju obolelih od raka grlića materice na petom mestu u Evropi, a po broju umrlih od ove bolesti je u samom vrhu pored Crne Gore.